gde je Meg? Gle ko je došao. Čudesni, ti si baš uporan. Odmah je, pusti. Saberi se. Dođi, pokazat ću ti gde živim. Ha? Mali podzemni svet. Ha? Meg! Ne smeš da diraš. Vidiš, Meg sada ima novo društvo. Ne boš tako živo. Ti voliš da sklapaš poslove? Uzmi mene umesto nje. Pa? Sin mog mrskog suparnika, ulovljen zauvek u reci smrti? Prvi put! Ima li ovaj dogovor i lošu stranu? Drugi put! Dobro! Izvukao si je. Ona ide! Ti ostaješ. Zaboravio sam. Bićeš mrtav pre nego što dođeš do nje. To nije problem, zar ne? Herk, da porazgovaramo. Tvoj tata je šaljivčina. Reci možda neku dobru reč za mene, pa će onda sve da zaboravi. Meg, dušice, pričaj s njim. Ukaži mu. Sklonite se od mene! Ne dirajte me! Sklonite vaše njigave duše! Neće biti srećan kad izađe. Misliš ako izađe? Ako? To mi se sviđa. Pustite me, sklonite se! Nije mi dobro, osjećam se malo. Ljudi uvek rade ludosti kada su zaljubljeni.